to radiš? Šta radi? Pa čekićem bonus. Svakog dana čekate Sport Cashback, Meridian Bet. Veliki pozdrav svim pratiocima TV Angla, dobrodošli u naš novi podcast. Krećemo u kampanju FNC-a 23, prvi borac kog ćemo ugostiti što se tiče promo materijala je gospodin 100% Stefan Negucić. Pozdrav Stefi, dobro mi došao. Pozdrav Božinjo. Kako si, šta se radi? Evo, s treninga pravo kod tebe, brate. U emisiju, da malo pročaskamo o ovim aktualnim temama. Statistički gledano, ti si osoba koju vidim, ja mislim, dnevno više nego sebe. Pa dobro, da, dosta vremena provodimo zajedno. Realno, mora neke restrikcije tu da se uvedu. Mora će... Dosadio si mi. Jes, malo i sebi sam, a mogu mislim da mogu ima. Dosadit ćemo jedan drugom. Pripreme za FNC 23 su u punom jeku, kao što već masa zna. Borit ćeš se za titulu FNC šampiona welter kategorije protiv ozbiljnog protivnika iz Poljske, Kamila Kraške, u svom drugom mandatu, da kažemo, u drugom napadu na titulu. Kako protiču pripreme, šta se dešava, kako ide ceo ovaj proces? Pa hvala Bogu, pripreme baš protiču i bolje nego što sam i zamislio, znaš, kako svaki kamp nosi neke mikro povrede, mikro traume, Ovog puta, hvala Bogu, sam sačuvan svega, ide sve svojim tokom, ide sve kako treba. Ove pripreme obavljam u Ahile Borilačkoj akademiji i jedan, eto da kažemo, novitet za publiku je taj što predstavljaću MMA Partizan. Potpisan je ugovor za MMA Partizan i od sad sam njihov predstavnik. Eto, grobari, čuli ste, imat ćete borca koji napada titulu na FNC u Beogradskoj areni i lepa prilika da dođete svi zajedno, da kupite karte i da podržite Stefana i eto, Bože zdravlja, da Partizan uzme već na svom prvom nastupu na FNC-u titulu šampiona welter kategorije. Tako da, baš mi je drago, eto što sam deo crno-bele porodice. Što se Kamila Kraške tiče, Oktopus Lodž, dobar protivnik, 12-3 skor, radio je meč kad i ja u Zagrebu protiv Joce Marjanovića. Ubedljivo je slavio u tom duelu i između njega i Joce pobednik je trebao napadne titulu, eto to je on, između mene Jurišić je pobednik, to sam ja i evo srećemo se na FNC 23 u Beogradu, obojica napadamo titulu pa bolji neka pobedi. To polufinale je welter kategorije u Zagrebu, bili ste ti Jurišić i Kamil Kraško i Jovan Marjanović. Nekako kao da su očekivanja i publike, a i organizacije bile da će upravo Joca Marjanović i Jurišić biti ti koji će, mislim, ja sam verovao u tebe, nego nekako sam stekao utisak da su očekivanja publike bila na tom nekom, da kažem, nivou. Pa dobro, da, Jurišić jeste bio favorit u toj borbi i po kladionicama i po svemu, normalno. A Joca je bio veliki favorit protiv Kraške. Joca je bio veliki favorit, ali ne znam zašto. Iskreno ne znam zašto je bio veliki favorit u toj meri da su ga toliko pocenili, jer on dolazi iz Oktopus Lodže, iz ozbiljnog, brate, baš respektabilnog džima. Trenira sa jednim od najboljih velteraša u Evropi, sa dugogodišnjim šampionom KSV organizacije sa Bartošinskim. Znači, čovjek je manja verzija njega, bukvalno. Znači, kao da je preslikan on. I stvarno, po onome svemu što sam uspio da ispratim i da vidim, što se tiče njega, jeste da ga zaista hvale. Bukvalno samo reči hvale za njega. I svaka dosta čast se trudi, FNC-u, dosta se odriče i radi se o zaista respektabilnom borcu. Teo je KSV da ga potpiše, FNC je bio brži, konkretniji i upravo zbog toga je Kamil Kraško u našoj promociji. To nisam znao. Da. Tako da bit će dobra borba. Šta znaš o njemu? Imao si priliku da se borite na eventu nakon 23. novembra i ti, Kamil, ste znali da ćete se boriti jedan protiv drugoga. Verovatno je on skautirao tebe, ti si njega. Šta si primetio kod njega? Gde je najbolje, gde je najtanji? Pa najtanji je po meni u stand-upu. Vidi se da je klasičan rvač i grepler. I da to najviše forsira i tu se najbolje snalazi. Voli da skrati distancu i da dogura do žice i tu dosta vremena voli da provede. Juri završnice, te neke specifične, malo onako kad uhvati taj front head lock na žici i to
seda dole, naš, jurite giljotine i to. Ima 2-3 završnice na to. Sad je isto probao slično nešto i sa Jocom, ali nije uspeo. Tako da radi se o dosta dobrom grepleru. Što se tiče tebe, rekao si pripreme posle dugo vremena, vratio si se kod Icka, Ahile Borilačka akademija, eto i MMA Partizan. Goruća tema. Da, to je sad nešto što ljude najviše zanima, promenio si tim, kako je došlo od toga, šta se tu dogodilo? Jednostavno, kako bi ja sad to rekao, ciljevi nam se razilaze, putevi nam se razilaze i jednostavno, naravno, Savo i ja smo u odličnim odnosima, nema šta, ostaćemo prijatelji uvek, to i jesmo, prvenstveno, tako da nema šta, jednostavno ja sam odlučio promenim džim, jer jednostavno sam osetio da mi treba promena i pogotovo za ovakvog protivnika mislim da sam napravio pravi potez i pravi korak. Generalno, Kraška je darovač. To je normalno, jednostavno ljudi su zajedno, nisu zajedno, razilaze se, sarađuju, ne sarađuju. Mi smo, kažem, kao što sam malo pre rekao, odlični smo drugari, ali u tom nekom poslovnom smislu malo su nam se razišli putevi. Gledao sam te poslednjih par sparinga, da te ne uveknem, stvarno je odlično, vidi se da kažemo i napredak kod tebe, a i ta želja za borbom, mislim, uvek si ti imao želju, uvek si ti bio 100%, ali nekako deluješ mi sada motivisanije nego ikada. Da, pa kod Icka je zaista sjajna energija u klubu i to je nešto što kod njega nikad nije manjkalo. I to je ono što je nešto što je zaista i bitno. Meni sad, na primjer, sve što sam stariji, sve mi je ta energija jako bitna. Kakav je osjećaj bio kad si se vratio? Mislim, ti si, da kažemo, uz Icka i počeo da treniraš ovaj sport. Dugo ste bili zajedno, pa eto, došlo je da kažemo do putevi su vam se razišli, ali eto, koliko je ovaj sport, a i generalno život nepredvidiv, nikad ne znaš kada mogu ponovo putevi da se ukrste. Taman tako, da. Pa prvi taj, potez napravio je Džoker, pa sam ja samo ispratio, što se kaže, priču, ali dosta čudno. Znaš, prvo mi je sam ulazak u salu i osjećaj i njegov glas i on tu pored, čudno mi je. Prva ljubav zaborava nema. Čudno je sve bilo. Trebalo mi je malo vremena da sve to svarim i malo adaptacije, da se prešaltam na taj njegov ritam, ali normalno sve se to brzo namestilo i vratilo normalno. Iskupila se dobra ekipa, dosta ljudi dolazi sa strane na sparinge, generalno nešto što ti je trebalo, da se takmičiš, da se dokazuješ, da se kaže kaj nešto s početka. Da. Ima dosta ljudi dolazi i dosta ljudi nas je ispratilo tu i meni se ovako dosta ljudi javi i hoće doći da sparinguje sa nama i to je zaista lepo. I ta promena sparing partnera dosta prija i dosta znači. I pogotovo sada ja mislim da sam napravio dobar potez zato što imam Krašku za protivnika koji je onako grepler, rvač i to. I idealno mi je sada da baš se spremim za njega mislim da osoba koja najbolje može me spremi za njega je upravo Icko. Moramo da prokomentarišemo, eto i Marko Bojković, on radi sa tobom isti event. Svi smo onako poprilično iznenađeni njegovim nivom znanja, eto znaš Marka od kada je došao i dan danas, stvarno eto moramo da pohvalimo Icka što se tiče Marka, bukvalno su napravili mašinu. Svaka čast, nema šta, ono što se vidi se težak rad. I dosta odricanja i veliki uspeh, nema šta. Iskreno, moje lično mišljenje neko bilo za njega da je dobar borac, nema šta, ali nisam očekivao da je ovako dobar. Tako da, iskreno, iznenadio me dosta. Iznenadio me i ovako, kako bih rekao, privatno, kao osoba, znaš. Kamere su jedno, privatno je drugo, ali radi se o jednom zaista dobrom momku i odličnom sportisti. Verovatno ti mnogo ljudi pisalo zašto nisi otišao u CDS i to i Nemanja je skupio vrhunsku ekipu, jedan od najboljih rostera sigurno ima u ovom delu Evrope, dobri treneri, dobri borci, sparing partneri, da li ti je palo na pamet možda u nekom momentu i tamo da odeš? Jeste, palo mi je na pamet, čuo sam se ja sa Nemanjom, jednostavno neke stvačice mi tu nisu odgovarale, nisam ja mogao sebe da kako bi rekao, naštelujem na neke stvari.
ali okej, znaš, nema šta. Ja Nemanju kao trenera jako poštujem, smatram da je izuzetno dobar trener, tako da nadam se sigurno, verovatno, nemam pojma sad ja da ću nekada i možda sarađivati sa njima, trenirati i to. Ja lično nemam ništa protiv, upravo bi volao da odradimo neki trening i to. Smatram da je čovjek koji ima dosta da pokaže i pratim ga i gledam njegov rad i sviđa mi se ono što radi. Da li bi volao sa Joksom da treniraš, eto, radili ste meč, sigurno bi jedan drugom mogli da budete od pomoći za... Sigurno, verujem u to. Joksa i sam taj poraz od njega, kao što sam rekao u prethodnim nekim intervjuima i podcastima, me učinio dosta boljim borcem, znaš. Tako da smatram da bi dosta napredovao sigurno sa njim. Slušao I sam da bi baš... to bili odlični sparinzi. Danas sam slušao baš, Zelgi okačio na Instagram isečak iz nekog podcasta. Kaže da se u stvari iz pobjede ne uči, iz poraza se uči. Da li je to osjećaš? Pa, da, vidi, znaš kako kažu, učiš ti iz pobjede, učiš iz poraza, ali sigurno ćeš bolje da naučiš iz poraza. Verovatno ćeš, znaš kad tresneš dupetom u pod, drugačije jebi ga, drugačija ti je svest i pogled na sve to. Tako da sam doživljaj svega toga ti je drugačije. Znaš, kad pobjediš malo kao, super sve, ali i lagano, znaš, kako ćemo, lako ćemo, ali nije, znaš, a kad padneš, udariš u pod, dobro razmisliš, staneš, pogledaš situaciju, dobro analiziraš, vidiš gdje si, šta si radio, kako si radio, gledaš šta gdje da promeniš, moraš da radiš na sebi, nemaš drugu opciju jednostavno. Da se vratimo malo u novembar mesec i FNC 20 u Zagrebu, snimili smo tu intervju nakon borbe, ali nismo malo nešto detaljnije pričali, htjeli smo da ostavimo za ovu priliku kada bude najava borbe. Prihvatio si meč koji niko nije teo po ko zna koji put. Mislim, baš čudno za tebe da uzimaš teške mečeve. Uroš Jovišić, povratnik u FNC, mnogi su ga vidjeli kao favorita upravo u meču protiv tebe. Dali se jednu pravu, dobru, tvrdu mušku borbu. Još veći značaj tvoj pobjedi daje ta činjenica, eto, to ljudi sad i znaju, ali nekoliko, ako se ne varam, 2 nedelje pred tu borbu. 19 dana, tako. Sećam se tog poziva, dođi brzo, moram nešto hitno da ti kažem. Znao sam da nešto ne valja. Samo razmišljam šta je, da li je koleno, da li je rame, da li je nešto. Kad ti tako kažem, znaš da nešto ne valja, da. I ono gde si me ti kupio, to je, znači znao sam u tom momentu ja i rekao si Savu i niko više nije znao. Znači ljudi su tek u Fight Weeku provalili iz svog tima da ti imaš povredu. I rekao si, ako pobedimo, objavit ćemo, ako izgubimo, nemoj slučajno da si objavio. Tako je, pa ja nisam borac koji voli da traži izgovore za svoje poraze i tako te neke stvari, ali i smatrao sam da ako dođe do meča i ne daj Bože izgubim, jednostavno da sad ispada kao ovo onako izgovor, tralala, nije mi se to svidjelo i to mi nikako ne bi prijalo i ne bih htio da umanjim ničiju pobedu, tako da ako sam odlučio da radi meč u takvom stanju, ja sam lično kriv za to i odgovoran i to je to. Dobra borba, prava, tvrda, muška borba. Kako si se osjećao u kavezu? Puna zagrebačka arena. Poprilično si izdominirao Uroša. Da, pa osjećaj je bio neverovatan. Sam taj izlazak kroz publiku i ljudi ne znaju. Desila se situacija, to je možda mali propust njihov bio, da je Jurišić već bio izašao tamo gde sam trebao ja prvi da izađem. Mi smo tu stajali i gledali se, što se kaže, mrštili se jedan drugom i to. Bilo je onako malo neprijatno i to. Međutim, ajde, sve to deo nekog mind game-a i to. Njemu se povuku vamo nazad, ja sam izašao i onda je bila scena, šteta što to kamere nisu uhvatile, to je bilo baš je bio onako dobar moment. Gdje on došao ispred kaveza i neće da uđe, nego gleda, pokušava da me zastraši, da u jednom momentu ja podižem ruku i kažem mu dođi ovdje, ajde da odradimo posao. I on klima glavom kao ok, bravo, uleće i kreće borba. Ono što me začudilo jeste, brate, koliko je jak. Mislim, očekivao sam stvarno monstrum je i ušao tamo, stvarno impozantan je, ogroman je, jak je, strašno, ali ga je to učinilo malo tromim i sporim. Mislim da je mnogo kila vratio, svaki njegov pokret sam čitao, osjetio sam
imao sam neverovatan fokus u tom momentu, to mi se baš, možda mi se nikad ni u jednom meču nije desilo da imam takav fokus. Super moć. Kunenti se, baš sam imao dobar fokus tu noć i čitao sam njegove pokrete, baš lako. Tako da, i prošao mi je, stalno mi u glavi bio taj film kako je njega pobedio Musajev, uz tu neku kretnju gde sam ja sam znao da on je jak udarač, on jako udara, ali on mora da zauzme baš da se ukopa i da ispali, on ispaljuje bombe, njegov svaki udarac je 100%. I onda sam znao da sa tom kretnjom, konstantno levo-desno, napred-nazad, levo-desno kruženje, on jednostavno non stop se rigarduje, non stop se pomera, ne može da uhvati ritam, jednostavno, a on mora da stane i onda da baci bombu. Takav je, tako sam ga ja negde zamislio i procenio i na kraju, eto, ispostavilo se da je dobro. Da meč nije dobro krenuo po tebe, završio si na leđima, ali to što pozdravljamo tvog kuma Čovketa ovim putem, što kaže kad god baciš push kick, uvek padneš i uvek pobediš meč. Tako da je to neka talija. Neka talija, da. Pa evo, ja imam 10-1 amaterski i imam 12-2 profi, ja ne znam, u 10 mečeva sam pao dole. Pri push kicku i uvek. Da, ali znaš kako je to, ja sam mislio da će on baš, nekako smo išli napred, ja kako sam krenuo nazad, mislio sam da će on napred u tom momentu, ja ispalio push kick, baš, jer on ima onako isto širok gard, mislio sam da ću baš da ga pogodim u vilicu, kako se zove, što je pogodio jebate, stava mi mozak. Anderson Silva, bravo. Međutim, on nije napravio taj korak ka meni, ja bacio nogu iz sve snage, kako sam ispalio nogu, bukvalno u plafon, mene noga, sila me povukla. Samo odjednom sam se našao na leđima i samo sam bio sfalon, aj jebemo, pa brzo okreće se, radi nešto, i tad u tom momentu, tu sam napravio jednu grešku što je moja glava bila uz njega, trebao sam da odvojim od njega dosta, da nađem bolji ugao. I on me uhvatio tad u giljotinu. Koliko je duboko bila giljotina? Bila je baš puna. Koliko ti je falilo da odustaneš? Ne bi odustao. Na giljotinu sigurno. Testivao sam da znam. Na giljotinu, a nije... Stefi voli da spava. Stefi ne odustaje. Da. Pa imao sam, znaš kako, giljotine, to... A on to odlično radi. Da? On to dobro radi. I negdje ja, kad sam sećam se, kad je on radio meč i sa Vasom i to, i ona frka što je bila između nas i sad taj hype, ja sam tada isto teo da radim meč sa njim, on sa mnom i sve. Ja sam dosta njega pratio, analizirao i video sam da on dosta to forsira tu giljotinu i radi onako, što bi se reklo, siledžijski, znaš, uhvati je, brate, i hoće glavu da ti otkine, znaš. I onda sam i posljednjih nedelja sam provežbao tu odbranu i eto, došli smo u tu situaciju, ali znaš kako, kad provežbaš nešto na treningu, nije ti nepoznato u meču i onda, eto, hvala Bogu, izvukao sam se iz toga. On u tom momentu dok je meni vuku giljotinu, on je vikao, znaš, gotovo je, završit ću te, predaj. Ja sam mislio, sad ima onaj klip gde kad usporeni snimak gde ide da ja pokazujem sudiju kao ne, ja zato pokazujem, jer sam ja mislio da on vrši pritisak na sudiju gde je kao tapkaće, uspavaću ga, znaš, međutim, ja nisam mogao ništa da vidim, mislio sam vrši pritisak na sudiju, ja sudiji, pokazujem, ne, nema ništa, kako, nema predaje. Na kraju stvarno odlična borba, 3 jako dobre runde, realno, prvu si osvojio ti, druga je po meni otišla možda i na Uroševu stranu i onako treća presudna runda, tu si pokazao šampionski mentalitet, išao si do kraja i nekako delovalo je kao da više želiš tu pobedu. Da, pa delovalo i meni tako, nekako u onom momentu kada sam ga pogodio u preponu, nekako sam stekao utisak kao da posustaje. Što je meni dalo dodatnu energiju i snagu i stvarno sam želeo tu pobedu, baš sam je želeo jako. Znaš i sam koliko sam se spremao za taj meč i šta sam sve uložio. I sve išlo protiv tebe, da. Sve je išlo protiv mene. Ali toliko sam verovao u sebe i sjećaš se šta sam ti rekao još kad smo sedeli isto, pili kafu, rekao sam ti da ću ga pobediti i ubedljivo. Baš sam verovao u to. Šta kažeš za ono moje merenje vremena? Koliko ti je to značilo? To je legendaran klip, brate. Pa hvala Bogu pa nisam čuo, znaš. Hvala Bogu pa nisam čuo. Vidi, to u takvim trenucima, brate, može ozbiljno da ti poremeti, razumeš? Jer ti moraš da trošiš racionalnu snagu, moraš da razmisliš, znaš, kako šta, znaš, kardio.
svi mi vežbamo, treniramo, spremamo se, svako ima kardio, ali ti onda stvari iskustvo, koliko trošiš, kako trošiš, u kojim momentima, razumeš, jednostavno i to racionalno trošenje i to je sad, ali ti, Jurimo prekid. jurimo prekid, to je to. To je Tako to. da Malo je falilo za prekid, ali nema šta, radi se o stvarno preozbiljnom borcu. Jeste. Urk je ozbiljan borac, nije to šala. Kako ne? Da li si razmišljao možda u nekoj budućnosti da treniraš s Urošem? Ne, nemam ja problem uopšte sa tim, ja bih volao to. Što da ne? Što da ne? Ja znam da on voli da ode kod Stefana Sekulića u Novi Sad, Stefki je moj drugar, moj brat, tako da vrlo lako može da se desi da se nađemo tamo treniramo. Sport je ovo, nije ovo, nismo mi džukci, nismo mi budali, nismo mi uličari, razumeš Normalno je da jedan dan treniramo zajedno, normalno je da sutra radimo mečeve, to je sve normalno. Tako da, što da ne. To bi bilo lepo. Eto, mnogo mi se svidelo onaj dan kada je Veisov, kad smo u Partizanu. Nažalost, imali smo samo 2-3 sata da napravimo, javili su nas, došao je Veisov, da li želite da bilo je malo sve, brzinski što smo, ali prvi put da sam video u Srbiji, da se skupi toliko klubova, da ljudi zajedno treniraju i video sam da ste svi bili onako ponosni, da vam je svima bilo drago što ste skupili i nekako bilo bi dobro i u Srbiji, a toliko iz regiona, iz Bosne, Hrvatske, Crne Gore, da ljudi se zbližavaju, da treniraju zajedno, da se druže. Pa sutra, Bože moj, mislim, šta da se radi, radite mečeve, to je posao. To je posao, pa radili su ljudi iz istih džimova, znaš, najbolji drugari su radili mečeve između sebe. Eto, Čepo i Pirat, primjer. Da, eto, ne znam, radio, eto, imali smo kako se zove Usman i kako se zove ludak. Brns, da. Imali smo, ne znam, evo ga ti i Jangeri i Šafkat Rahmonov isto, brate, oni su bili dugogodišnji sparing partneri. To je normalno, jednostavno to je sport. I dešava se kada dođete na neki određeni level i kada sad nijanse odlučuju i kada, jebi ga, došao si ti, dotle došao i on, znaš, šta ćemo? Pa radit ćemo meč, pa neka bolje pobedi. Znaš, bit ćemo drugari, kakve to veze ima, znaš. Sport treba da spaja ljude, ne da razdvaja ljude. I smatram da samo saradnjom i razmenom iskustva i svega sport može da dobije mnogo, mi možemo da dobijemo mnogo i da sve to se podigne na još veći nivo. Jednostavno, klubovi treba da sarađuju i to je nešto najbolje što može da se desi. Ne treba. Najveći problem, što kaže Vaski, to je u pravu 100%. Najveći problem su stvari treneri, ne borci, nego treneri. I ovim putem hteo bih da se zahvalim našem novom generalnom sponzoru, Meridian Bet kladionici, tvom sponzoru, našem zajedničkom sponzoru. Stefki, evo za tebe na poklon, evo kao što ja imam majicu, mislim da je red da i ti dobiješ jednu belu, jednu crnu. Hvala, tako je, grobarski, crno-belo. Da. Da malo porazgovaramo o FNC 23 događaju, to je ono što nas sve i najviše zanima, događaj sigurno najveći na ovim prostorima kada je u pitanju MMA i arena bit će sigurno rasprodata, jako dobro je krenula i prodaje karata, veliki mečevi, ali isto tako i velika očekivanja publike, je li tako? Tako je. Pa dobro, nema šta, veliki je stvarno event, velika su očekivanja, znamo kakva je bila atmosfera prošli put u areni, znamo kakva je bila atmosfera u Zagrebu, evo sad u Ljubljani. Jednostavno, ljudi rade ozbiljan posao i jako dobro to rade i onda postavili su lestvicu jako visoko, tako da kad navikneš ljude na jako visoko, onda više ne prihvataju i ne priznaju ništa ispod toga. Tako da je to normalno, ali mislim da će ovaj event da podigne to za još jedan level iznad, jer sad će biti otvorena cela arena, ići će se opet kroz publiku. I kao što si i rekao i najavio, prodaja karata ide izuzetno dobro, to mi je jako, jako drago i to je veliki uspeh za nas, za FNC i za sam sport. Malerozno ti je ta beogradska arena, to zadnje dve borbe, mora da se, eto, što kaže, treće sreće. Jeste, stvarno mi je malerozna, imao sam jednu pobedu i 2 poraza. Da. A i najlepši mogući način je da osvojiš tu titulu u svom gradu pred svojim ljudima. Tako je. Bože zdravlja, nadam se stvarno da ću sve od sebe kao i uvek da pojas ostane u Beogradu. Slušaj, ja sam već za after sve rešio, tako da... Da ne kvarimo planove. Kad si već rešio, onda nema šta. After je siguran.
Da, nećemo još da kažemo gde. To ćemo ostaviti da se objavi naknadno. Ilke Spahović, Bojković Janičić, Janković Strušček, to su da kažemo ljudi sa kojima treniraš, pored toga očekuje nas još vrhunskih mečeva. Ajmo da krenemo od borbe Bojkovića i Miloša Janičića. Eto, ti si inače i radio meč sa Milošem Janičićem, poznaješ ga, sada treniraš sa Markom. Definitivno nekako mi deluje da publika kao da najviše čeka tu borbu. I stvarno, eto, i Bojković i Janičić su top kvalitet za naš region, jako su popularni, imaju, da kažem, taj bif tu zlu krvu, jedan između drugog, što će dodatno biti zanimljivije kod publike. To ljudi vole. Da, kako ti se čini ta borba? Šta očekuješ? Pa, iskreno, ja sam radio meč sa Janičićem, ali to je moj prvi meč i među njegovim prvim mečevima isto to bilo. I on ne znam kad je to ima 1-1 skor i on, tako da je on bio negde na početku karijere i to. On je bleda slika onoga što je tada bio, znaš. Ali iskreno ti kažem, posle sada treninga sa Maretom, verujem i očekujem laku pobedu. Iskreno ti kažem, očekujem laku pobedu, mislim da će biti, i verujem da će to biti pobeda nokautom. Da, Marko je jako eksplozivan, tvrd, brz. S druge strane, a i Miloš je pokazao da može da primi dosta bomba. A i ono, koliko sam Mareta razumeo, Icka i oni klipovi što su objavljeni, to je prije koliko, 4 godine. Tako, znaš, to je stvarno i verovatno i mali i Mare bleda slika onoga što je tada bio, razumeš. Sad, znaš, ti ne možeš na tim klipovima mnogo stvari niti da vidiš, da oceniš. Jednostavno, otko znaš ko je kakav bio, u kojoj fazi priprema, da li je imao povredu, da li je došao iz povrede, da li mu je to bio prvi dan na treningu posle duže pauze, da li ovo, da li ono. 1000 je tu sad stvari, razumeš, ali ja to ne znam i neću time da se bavim. Ali definitivno da je ozbiljan hajp što se tiče te borbe, jer jednostavno ljudi kod nas to, najviše ih to pali, najviše ih to radi, vole zlu krv, vole kada se sve to dešava tako na taj način i jednostavno mislim da će oni da odrade to muški i dobro i da će publici ono što žele. Na kraju krajeva sve to mora se komuniše jednom dobrom borbom. Biće to odličan meč sigurno, ali baš verujem u Mareta i njegovu pobedu. Se vratimo mi na ovaj naš event FNC 23, predvodi ga borba između Darka Stošića i Hatefa Mojela. Hatef eto već dugi niz godina bez poraza i dalje aktualni oktagon šampion teške kategorije. FNC debi protiv Darka. Zanimljiv meč, ne toliko možda našoj publici, jer nema taj bad blood i opet Hatef nije neko ko je iz regiona, ali za da kažemo šire mase, jako kvalitetan meč i borba koju će cela MMA Evropa sigurno ispratiti. Pa vidjet ćemo koliko će to biti propraćeno. Iskreno, meni lično, zanimljivije mi je Janičić Bojković nego Dare i Hatef, ali to će svakako biti dobar meč. Sigurno i Hatef je isto potpuno drugačiji borac od onoga što je bio kada ga je Darko pobedio. Ja koliko sam razumeo, on je tad uleteo kao zamena i to mu je bio među prvim mečevima, je li tako? Tako nešto, da. Tako da taj momak je isto u FD-u trenira, jako dobar džim, nema šta, to svi znamo kakvi borci tamo dolaze i kako se tamo radi. I on je bio i oktagon šampion, koliko se sećam. Da, pa i dalje. Mislim, nije više. Da, nije član promocije, ali još nemaju šampiona. Pa dobro, naći će oni tamo nekoga, ali... Tako da, Mrga je ogroman je, baš sad kad smo bili u Ljubljani, sedeo ispred nas, brat zauzme 2 mesta, konentis. Ogroman je, baš viš glava ko panj. Ogroman je. Ali baš je, vidjet ćemo, bit će to težak meč. Mislim, moje mišljenje je da će to biti težak meč. Ali verujem da će ga Dare pobediti. Da će naći način kako da dođe do pobjede. Kod Darka je to fascinantno da ima tu bombu u ruci i kakav god da je, u svakom momentu može nokautirati čoveka, kako god da nije dobra situacija. Dare je strašno eksplozivan, Dare je strašno jak, tako da i Darka nikad ne treba podcenjivati. Tako je. Mislim što između ostalog i njegovi rezultati govore za njega, čovjek ima najviše nokauta u istoriji KSV-a. Tako da... Da. Tako da to sve govori. Svim srcem smo tu uz Dareta i nadamo se da Hatef pada kao klada.
Ilić Spahović, zanimljivo uparivanje, možda ne ono što je publika želela na prvi mah, ali meč koji tekako ima logike za razvoj promocije kategorije, obojice idu iz poraza na istom eventu i eto, pobednik nastavlja svoj put dalje. Kako ti se čini ta borba? Koja borba? Ilić Spahović. Jelić Pahović. Buđenje, bato. Buđenje, brat. Ja sam sad kvaca Luka, zašao na gledam šišmiše po studiju. To sudar dva stila. Da. Pa verujem da će Ilke imati odgovor na svaki njegov napad, na svaki njegov pokušaj sprovođenja borbe u parter. Iskreno, ja verujem da će ga Ilke nokautirati. To Icko je dobar kamp je napravljen iz Ilketa, baš se onako radi specifično i onako zanimljivo to sve izgleda. Ja. Toma je dobar lik i sportista pravi. Stvarno, očekujem i dobar meč između njih. Nije Toma za podcenjivanje, daleko od toga. Ali baš verujem u Ilketa i vraća se u neko stanje u kojem je nekada bio, znaš. I obojice imaju motiv da izdominiraju, da se vrate na pobjednički kolosek, realno oboje su imali potežak poraz u Zagrebu i žele da pokažu da je to bila loša noć. Mislim da je tu baš FNC odradio dobar posao, što ih je upario i da im da priliku da jedan od njih se vrati na pobjedničke staze. To je zanimljivo što je na eventu i Đani boreći se protiv iskusnog Piotra Štrusa. Pobednik tu ima pravo da razmišlja o borbi s Đanijem. Mislim, ono što ljudi žele da vide Đani Ilke, ali eto, to je da kažemo neki korak do ove borbe. To mi se nije svidelo, iskreno. Taj potez FNC-a mi se nije svideo. U kom smislu? Pošto su doveli tog momka koji je posljednji meč mu je poraz, izgubio je od onog Poljaka, Cezara, kako se zove, i umjesto da daju momku koji je, znači, radio u Zadru, misliš na Olekšu? Ne u Zadru. Olekšu? Da. Aha, u Zadru, da. U Zadru, i pobedio Tom Briza, od koga su manje više svi probali da eskiviraju, ali tako? Da. Probali su dečka svi da eskiviraju, momak ušao, došao, brate, pobedio. Što mu nisu dali šansu da radi se protiv Đanija? Da, realno ima logike i publika je to želela, ali opet, tu ima 100 faktora koji mi to je nekad i ne znamo. To su neke stvari između njih, ali moje neko lično mišljenje. Da, i ja bi to volio da gledam isto. Ja bi to volio da gledam više. Slažem se. Jankila Truščak, zanimljivo uparivanje, dva, da kažemo, iskusna kjera koji će doći do smrti. Da, revanš, kako ti to deluje? Pa, teška borba. S Truščakom kogod god da radi meč, to je teška borba. S Jankilom kogod da radi meč, to je teška borba. To su poprilično onako dva slična fajtera prava koji dođu tamo, jednostavno cilj im je da odrade, da pobede. Niko tu ne dolazi da izgubi, dođu i daju se od sebe. Jankila onako po građenju karijere, po stilu svega nekako je mali Truščak. Da. Pa ja verujem da eto, znaš kako, mislim, ja sad to pričam iz svog ugla, da radim sa nekim borcem od kog sam izgubio, ja bi imao tu motiv više. Tako da verujem da će Jankela ući u ovu borbu i da će imati motiv više od Truščaka. Da će biti željniji pobjede. Momak kog jedva čekam da vidim u UFC kavezu i boreći za titulu bantam kategorije, to je Miljan Zavković. Miljan je vrhunski momak, moram da ga pohvalim ovim putem. Klasa od borca to je već pokazao, ali sada ima priliku da pokaže to, kažemo, u regionalnoj publici. Momak koji stvarno karijera ga nije mazila, išao je težim putem, imao je, ja ne znam, klinca koji imao teže mečeve od njega, nema gde se nije borio, tako da sada ima Darka Banovića, iskusnog veterana koji je pokazao kvalitet protiv ovog Poljaka, kako se zove, u Puli. Zanimljiva borba, isto borba za titulu. Šta misliš o toj borbi? Ja Miljana jako poštujem i ovako baš ga gotivim. Dobar je momak i dobar je sportista i stvarno kod njega što se kaže, sve na mestu. Tako da navijam za njega u tom meču i volio bi baš da smatram da je zaslužio i baš bi volio da osvoji titulu. Težak meč, Banović je jako iskusan,
ozbiljan protivnik, to se i pokazalo baš u meču sa tim Poljakom. Gubio je taj meč, Poljak je imao inicijativu sve vreme i samo se borba prelomila u jednom momentu. I tu je on pokazao kakvu psihičku snagu posjeduje. I koliko je spreman da primi, da istrpi i da posle dođe u situaciju da pobedi meč. Tako da radi se o zaista iskusnom borcu, tvrdom borcu, tako da bit će to odličan meč za publiku. Odličan meč. Pravi MMA. Kompletni su obojice i te manje kategorije uvek pružaju dinamičan i to bi moglo da čak i na 5 rundi. Tako je. Može da ode i na 5 rundi, a ja verujem da neće. S obzirom kakav je Miljan, verujem da neće. Miljan jako tvrdo, precizno udara za tu kategoriju. Mislim, u toj kategoriji nema puno nokauta, a Miljan je svaki put nokautira. Ima onako Miki u sebi taj neki temperament, tu neku želju i glad i to se u njemu vidi i osjeti. Znam da će da vrši pritisak i da traži način da što pre dođe do pobjede. Što se tiče tebe i Kraške, 5 rundi. Šta misliš, kakve su očekivanja? Da li će to ići na 5 rundi? I da li bi volao da ode na 5 rundi? Da li ja mislim da će da ode na 5 rundi? Pa šta ti misliš, Bole, da li će da ode na 5 rundi? Ja znam da neće. Ja znam da neće. Ja iskreno očekujem neki TKO prva runda. Ne znam kako će stvari da se odvijaju, ali po onome što sam pričao sa Ickom, radi se o jednom od najboljih boraca u FNC-u. To ljudi koji jole malo se razumeju i prate MMA, i koji su gledali Krašku, svesni su da je Kraška izuzetno ozbiljan protivnik i borac. I Boga mi je iskusan, imao je oni solidne protivnike, nije imao neke loše protivnike, imao je loše, ali radi se o dosta dobrom borcu. I kada je gubio je na jedan meč, je izgubio na 5 rundi, upravo protiv Olekščuka. Tako je. I od Zelinskog je izgubio, iskusan. Isto na... Zelinski je nokao druga runda. Nokao druga runda, bravo. To mu je posljednji poraz. Tako je. I ima još jedan poraz. Taj momak je radio... Oktagon, Lukas Šivec, ako se ne varam. Tako je. Od njega je napojena isto. Da. Tako da vidi se da je tvrd. Vidi se da je tvrd dosta, da može dosta primi i u telu i u glavu, tako da ovaj je jedini momak koji ga je bio ugasio tad. Tako da vidit ćemo kako će se stvari odvijati. Ali definitivno će biti prekid. Rekli smo za Krašku da dolazi iz Octopus Lodge džima, to je jedan od najboljih džimova u Poljskoj, za, kako kažu, za rvanje i za grappling. Njihov trener kaže da je najbolji u Poljskoj. Eto, Bartošinski mu je prijatelj i sparring partner, tako da eto, i Bartoš je sigurno sa njim skautirao. Jel ti to hoćeš da me uplašiš, Bale? Pa ne znam sad... I Bartoš je pukao biceps juče u meču. Da, svaka čast momku, eto, pohvale za tog momka, brate, pokazuje da je pravi šampion, iskreno. U prvoj rundi mu je pukao biceps i trener njihov vidi se da je jako dobar po onome što je pričao i kako je pričao i energiju koju mu je slao tokom meča, svaka čast. Vidi se da su baš pravi tim. Imaš posla sa ozbiljnim profesionalcima. Tako je. Zanimljiva borba, nema šta, jedva čekam to i dosta ljudi u Poljskoj prati taj meč, prati se Kamil Kraška, eto kao što sam rekao, povezivali su njega i s KSV-om, s Oktagonom, na kraju FNC je bio konkretniji, brži i precizniji i doveli su ga na FNC, tako da i za tebe, eto, meni se lično javili su i ljudi iz Oktagona, iz KSV-a, zanimljiv si im, tako da ovo će svi pratiti gotovo sigurno. Da li ti to dodatna motivacija? Pa ne razmišljam o tome, iskreno. Trenutno ne razmišljam o tome, neću da razmišljam o budućnosti, neću da razmišljam i o prošlosti. Gledam da budem prisutan što više u vremenu u kome se nalazim trenutno i da radim na sebi, da budem što bolja verzija sebe i da taj dan kada dođe borba da budem 100% i u fokusu i inače i psihički i fizički, da dođem tamo i da budem najbolja verzija sebe i da što brže i efikasnije pobedim taj meč, a za dalje ćemo vidjeti koja će se vrata otvoriti i kakva vrata, to ćemo tek da vidimo.
samo da mi to pobedimo, da uzmemo taj pojas, a u to baš čvrsto verujem i da će Bog da tako bude. Protiv koga bi volao da braniš taj pojas? Mislim, isto je daleka budućnost, ali... Kad ga uzmemo, onda ćemo da vidimo. Da se vratimo na FNC 23, to pa komentarisali smo i tvoj meč. Direktor se vraća iz penzije. Bio je 2 meseca, primio 2 penzije i vraća se na posao. Pametan Tako čovjek. je. Pozdravljamo brata Vasu ovim putem. Vaski se bori protiv Dimitrija Angelinija, BKFC borca iz Italije. Kako ti deluje Vaso? Eto, imao si priliku da treniraš zajedno, trenirate i sa Babićem. Šta misliš o toj borbi? Pa, znaš šta, mislim da je prava simbioza između njih dvojice i mislim da je njemu baš bila potrebna osoba kao što je Babić. I jako mi je drago što njih dvojica sarađuju i što će mu biti u uglu, bit će i meni u uglu, tako da eto, mislim da će se iz toga svega izroditi nešto jako lepo i da će se desiti neka bolja i verzija psiha i kakva penzija, nema penzija, to sad... U najboljim je godinama. Najboljim je godinama, da. Motivisao ga je Ćale, sad ga je motivisao trener, tako da to je na kraju jako bitno. Naš, i svi mi u sportu imamo razne uspone i padove, nekad si motivisan, nekad nisi i sve je to normalno, a ja sad verujem da će on biti jako motivisan i da će dati sve od sebe, da će baš biti pravi psiho ko što jeste, da će pobediti. Šta je to kad si rekao svi imamo momente da smo motivisani, da nismo, svakom od vas dođe moment koji će meni ovo da izvineš kurac u životu, šta je to što te održi u tom momentu da nastaviš tim putem? A zavisi, znaš kako, zavisi ko kako nalazi, na koji način nalazi motivaciju. Ja nalazim motivaciju u svemu, nađem motivaciju da ti sada ne nabrajam neke banalne stvari i gluposti, ali imaš stvarno, moraš prvenstveno da naučiš da motivišeš sam sebe. Znaš, moraš i da budeš okružen ljudima koji dele iste snove, iste ambicije, imaju neku viziju, neki put, kad vide da si pao, hoće ti pomognu da te podignu, razumeš, jer to je sport, to je normalno da imaš uspone i padove, normalno je da imaš teške trenutke i pogotovo ta motivacija, to je opasna igranka, znaš, ona nije uvek prisutna. Slažem se, ali eto, taj tvoj vojnički režim te sigurno dodatno pomaže i održava o tome. Disciplina je jako bitna. Disciplina je jako bitna, bez discipline ništa. Jer ako nemaš disciplinu, ti si već na pola puta ka propasti. Pogotovo u ovom sportu. Kad smo kod discipline i vojničkog režima, moramo da prepričamo ljudima jednu scenu. Kako si Vojčeta za 3 dana napaviš i čoveka od Vojčeta, našeg brata, za 3 dana. Eto, imao je tu, da kažemo, sreću i nesreći da bude u Zagrebu na FNC-u s tobom u sobi. Tražio je. Tražio, jeste. Ja rekao, sa Stepijem će u sobu. A Vojčo onako mlad momak, pun sebe, idol mladi koji su želeli sve i odmah, a ti si eto malo drugačiji, kontrola, disciplina i kod tebe u sobi postoje neka pravila. Eto, dalje nastavi. Zakon jačeg, brate, pa ko na robiji. Da, šala. Pa, nema šta, pa moraš. Vidi, ja volim kad je red u sobi, znaš, ne volim, na primjer, dođem tamo u sobu i sada sve je razbacano, ne znam, peškiri, stvari, dođe ti Žika, Mika, uđe u sobu, prođe, popije limenku, ostavi tamo, znaš, mene to krene nervira, krene me guši, ne razumeš da me živcira. I onda ja, poređam čaše simetrično, pokupim limenke, spakujem stvari, peškire vratim na mesto, razumeš, da kažem Vojčetu, Miki, ostio si peškir tamo. On kaže, gde, tamo, sad ću joj pokupim. Tako da je Vojčo počeo simetrično da slaže čaše od tog dana. Da. To Vojče je jedan od momaka s kojima se najbliži. Ako nekoga možemo da uporedimo s tobom, ja bi njega uporedio. Ceo njegov put, ceo njegov život onako dosta podsjeća na tebe. Da, pa da, u posljednje vreme baš dosta je ovako u tim nekim našim krugovima pričamo o tim stvarima da dosta podsjeća na mene.
Vojić je jedan jako dobar momak i meni draga, izuzetno draga osoba koju ja mnogo volim i bukvalno ga doživljam kao mlađeg brata. Žao mi je što mu se to desilo, sve što mu se desilo, mlad je borac, ali jebi ga sad, prolaziš te neke stvari i ja kao što sam mu rekao kad mu se to desilo, to ili će da te odvikne od sporta ili će samo da te ojača. Kad prođeš te neke stvari u životu, možeš samo postaneš jači ili da digneš ruke od svega. Naravno, kod njega isto nisam nikad vidio opciju da razmišlja o tome da digne ruke od toga, tako da to je kao što sam rekao, desilo se drugo. Boostovalo ga je samo još više, ojačao je dosta, vraća se, dobro se oporavlja, u dobrom je timu, sa dobrim ljudima. Ovom prilikom da pozdravimo Deki i Rašu i fizioambulantu. Jedva čekam da se vrati treninzima i borbama. On je isto onako beskompromisan, dosta pravi je fajter, posvetio je život tome, odlučio je tim putem da ide i to je to. Bilo je baš onako emotivno nakon FNC u Zagrebu, ti pobedio, Vojić onako vidiš da je izgubio, povređen, Ilki isto, ne znaš da li će da prežive, ono je baš bilo loše, niti da se raduješ, baš je onako bilo... Kako su to čudni teški momenti, brate, u slačionici, znaš kad moraš imaš borbu, a neko ko je pre tebe bio, ko ti je jako drag, izgubio i znaš moraš sam sebi šamar i vrati se u realnost, u moment ti si sledeći, brate, znaš. Da, Vojčeta donose na rukama, ti gledaš to... Da, baš onako zakrpljenog. Bilo mi teško, normalno. On je meni drag mnogo, ti to znaš. Jebali ste mi majku na tom eventu, pa radio mi kamenu bubregu to večer, znači... Jebi ga, mnogo emocija, mnogo je sve to, znaš, ovaj sport je težak, jako, znaš, i onda kad provodiš vreme, tebi sad isto to doživiš na malo drugačiji način, provodiš dosta vremena s nama, vidiš čega se mi sve odričemo, kako se odričemo, koliko ulažemo, koliko nerava kidamo, koliko, razumeš, daješ sebe, kidaš polako deo po deo, razumeš, i onda čekaš moment da vidiš da li će to se isplati, kako će se isplati, znaš. Ne, ali koliko je to čudno i nezahvalno, koliko traje ceo... Mnogo sam počeo da poštujem borce kad sam ušao u celu priču dublje, koliko se vi mučite, koliko se patite i na kraju to što pokažu tih 5 ili 15 ili 25 minuta, ostalo ništa više nije bitno što je. Sad, da li si ti imao smrtni slučaj u porodici, da li si ti imao bolest, da li ti, znaš, ja sam ti rekao, brate, ti šta si sve proživao, šta si sve doživao, šta si sve probao, vreme ti kreneš malo, pišeš knjigu. Da, to će morati sigurno. A bez jebancije ti kreneš, znači šta si sve doživao, ja to spomenuo si, bilo je smrtni slučaj, bilo je ovo, bilo je svega i svačega, bilo je toliko i privatnih problema, i ovakvih, onakvih, zdravstvenih, razumeš, sve to sa čime se borci susreću, zato je meni toliko to odvratno kada vidim da prozivaju naš borce po ovim mrežama i ovim glupostima, razumeš, prave majmune tu nešto, glupiraju se, znaš, ti ljudi zaslužuju poštovanje. Kogod, znači bilo ko od njih, jer i oni, i ja se trudim i odričem, i onaj tamo preko puta se isto trudi i odriče. I on je posvetio svoje vreme i život tome, isto i ja, razumeš, i onda moraju, a naša publika ti je, ja u mom slučaju ne ugrešim dušu, zadovoljan sam stvarno i drago mi je zbog toga, nekako imaju razumevanja i poštuju me i zbog toga mi je drago. Normalno uvek imaš u žitu neki kukolj, ali znaš, da do te mere idu, da to neverovatno, da vređaju i porodice i svašta nešto pričaju, to je baš katastrofa, brate, ružno je, stvarno je ružno, znaš. Jedan dan kad pobediš, dižu te u nebesa, sve najjače i čim izgubiš, stave te na krst, najgori si, ne znaš ništa, kesa, ovo, ono. Znaš, otkud znaš da li je neko tamo ušao sa temperaturom, da li je ušao sa stafom, da li je ušao povređen, da li je ušao ovakav, da li je onakav. Nebitno sad izgovori ovo, ono, ali to su opet neke činjenice s kojima se ljudi susreću i to je život i to se dešava, to je borba i to je, razumeš. Ma i pred ljudima nije to da vi ne igrate, vi se bijete.
Znaš, Tako je. kada odgovaraš u odeljenju pred 30 ljudi pa imaš pa te sramota, ne trebaš Tako tu je. da... Tako je, pukne ruka, pukne šaka, pukne koleno, pukne noga, pukne kuk, svašta nešto, zubi, jagodične kosti, nostevi, znaš, to ti je, velike su posljedice, nije šalovo. Slažem se i mislim da borci zaslužuju mnogo veći respekt i šta sve prolazite, jako je ovo krvav i težak put, pogotovo sad je počelo da se isplaćuje. Ja razumem, neko ima nekog borca i sad imaš ovako dva borca rade meč i jednog voliš, jednog favorizuješ, drugog, ne gotiš. Ali nema razloga da ga vređaš, najstrašnije, da mu vređaš porodicu, da pišeš ne znam šta, da izmišljaš, da lupaš, da razumeš. Okej, brate, navijaš za svog, super. Ne, ja podržavam komentar konstruktivni, nisi uradio to dobro i to mogu... Svako ima mišljenje, mi smo tu da bismo se komentarisali. Da, jebem li ti majku, to mi je katastrofa. I posle kad ga vidiš, šta onda? Šta onda, brate? Ja bi mu izvuku uši, brate. Za tako stvari. Ne sumim je u tebe 1%. Brate, znaš, vidio si kad je Gruzijac mali preskočio, brate, pa kad je uhvatio onog za kosu. Jes. Prozivaš, jebeš mater, psuješ, glumiš mangupa, kako kaže Mirko. Svako mangupstvo ima cenu. Jeste. To jeste tako. Kad hoćeš budeš mangup, jebi ga. Moraš da budeš svestan šta može da te snađe. Apsolutno se slažem sa tobom. FNC 23 u areni, rekli smo, bit će još više ljudi, izlazak nalik onom u Zagrebu, nalik u UFC-u. Generalno FNC će sada praktikuje to, vidim da se svima svidelo i borcima i ljudima iz promocija, a i publici i nekako to je najlepše. Kako si se osjećao kad si prolazio? A i više karata? Vrhunski. A i ne više karata, nego jednostavno prošli put kada je bila arena, to je falilo. Falio je taj mali deo. Da. Sada, eto, bit će pušten i ceo kapacitet i ovaj gate će oboriti na ovim prostorima za najviše paratih karata. Pa hoće sigurno. Ne može ni jedan sport, znači, ne znam sad lupam, odbojka, rukomet, košarka, ne može da jednostavno bude više ljudi jer mi imamo parter dole i to je to. A i nekako merilo razvoja MMA i FNC-a su mi ovi događaji u Beogradu. Posle svakog FNC-a u Beogradu nivo interesovanja za sport, ne znam. I ja gledam po našim sponzorima koliko su dolazili. Sve ljudi se menja u MMA sportu i svakim Beogradom se diže lestvica za više. Dobro, ali tebi je lakše kada imaš platformu i organizaciju kao što je FNC koja radi, znači, za sebe i za svoje borce. Lakše je i tebi sutra da odeš da tražiš sponzore i da sedneš sa ljudima da pregovaraš kada ti njima predstaviš sve šta, kako funkcioniše, kako izgleda, kako funkcionišu pregledi, šta, ko s kim sarađuje, razumeš? Mnogo ti je lakše. I svi sad znaju šta je FNC. Ti sad ljudima kad kažeš FNC u areni, ranije objašnjaš što je MMA, pa tu najjača promocija u regionu. Sad samo kažeš FNC, svi već po logu, vizualno znaju šta je FNC. Primećujem ja po ljudima koliko šta, kako prepoznaje, vidi to. Sad vidiš i po gradu da ljudi FNC majice i to, ulazi polako u trend. Jeste. I treba. I zaslužili su. Top potezi. Koliko ti je drago što si deo rostera i da li si mogao pre par godina da naslutiš da ćemo imati u regionu ovako jako respektabilnu promociju i da uopšte nećemo imati potrebu da idemo, ne znam, put KSV, Oktagona, Aresa, nego da što se kaže FNC i UFC. Nisam razmišljao da će toliko baš da ovo eksplodira, da će to biti, mislio sam da će u početku mi palo na pamet prolazna faza, kao što su i mnoge organizacije bile. A sad, da, zaista je to značajno i zaista olakšava to i put nama i nadolazećim generacijama, tako da nema šta, odlično, svaka čast. Prezadovoljan sam i jako mi je drago zbog toga. Za kraj, posljednja poruka pred FNC 23, šta možeš da poručiš ljudima koji razmišljaju da li da kupe kartu, da li da dođu na ovaj događaj? Evo, sad ću da ispričam jednu situaciju. Sedeo sam u kafiću i momak mi kaže kao, ove karte su znaš, ja kažem, kao pa skupe, pa ja kažem, vidi. Kao kupit će pay-per-view, ja kažem, brate. Ja sa njemu opišem šta se tamo dešava, kako to izgleda, kakav će ti osjećaj biti,
da će to biti videobin, da će to biti, bit će mnogo ljudi, žurka navijaće, bit će, ješe se kokice, cirkaće se pivo, bit će navijenje, ideš se ekipno. On kaže, ja kažem, što si bliže kavezu, to bolje. Bolje adrenalin, sve. On mi ovako, telefon kaže, vidi, kupio sam kartu ovdje. Znači, moraš da razmisliš i, znaš, lepo je da se ti uvališ kući, kupiš pay-per-view i to je okej, ali Nije isti doživ, nije ista borba kad je gledaš pored kaveza. To ti je jednostavno, to navijenje, pogotovo naša, ja sam sad bio u Ljubljani, radio sam meč u Zagrebu, super sve, ali jednostavno ovdje stvarno je malo drugačije. Malo smo divlji mi, drugačija atmosfera, jeste, pa za sport. Drugačije, stvarno, pa divlji smo, znaš, i navijenje, potpuno neka energija, ludačka je tamo, to je nevjerovatno. To mora se osjetiti, to ne može se prepričati. Ne može. Taj doživljaj, to kad odeš tamo, kad vidiš sve to, kad čuješ sve to, ostaće ti, znaš, u glavi, pamtit ćeš ceo život i stvarno bi svima preporučio. Ja da ne radim meč, kupio bi kartu i otišao bi da gledam. Tako da ne bi volao da propustim nešto ovako. U životu neću zaboraviti huk publike kad se Darko protiv Fabijana vratio i kad ga je ono nokautirao. Znači, da se merilo u decibelima, ja ne znam nivo buke koji je bio. Sjećaš se kada je bilo u hali Pionir? Da, i ono, da. Kad su radili Vaso i Panči. Brate, ludilo. Ono navijanje. Jeste. Potpuno ludilo. I svi kažu to u areni, u Pioniru to što je bilo, ta akustika i to da to nema nikad. Pionir je malo specifičan. Jeste, slažem se. Za kraj da se zahvalim našim sponzorima, Meridian Bet, kladionici, Lavin Dental Clinic, naš Lazar Jovanović, prijatelj i brat Doca, kao i Miždak sportskoj opremi. Posjetite Ananas i kupite svoju borilačku opremu po povoljnim cenama, u toku su akcije. Stefi, tebi hvala puno što si bio naš gost, mi smo tu u kontaktu, čekamo FNC 23, nadamo se da će sljedeći, to jest ne nadamo se, verujemo i očekujemo sljedeći put kad budeš došao ovde negde početkom juna da ćeš doći sa pojasem i eto da će prvi put FNC pojas doći ovde kod nas u studiju. Bože zdravlje. To je to. Hvala ti još jednom i vidimo se nekom narednom priliku. Ljudi, hvala puno svima na pažnju. Ovo je bio Stefan Egucić. Zapratite naš kanal, zapratite naravno i Stefana na društvenim mrežama. Mi se vidimo uskoro sa novim gostima. Kupite pay-per-view, kupite karte i vidimo se na FNC-u 23 u Beogradu. Sportski pozdrav i svako dobro.